I to sam primetila isto, čim ti nešto ne odgovara, odmah okrećeš leđa, ideš da spavaš, imaš te neke, to neko depresivno ponašanje, bežiš od problema, meni se to ne sviđa. Ja, ako imam problem, ja neću moći da spavam, da pomislim na spavanje, da bežem od problema. Pa okrenuo si leđa i ponašaš se depresivno i nezainteresovano. Znači, a pritom, pre toga pričaš, ti si, ja sam tvoja snaga, ja sam tvoja... Izvini, kako si ti moja snaga? Ako ti... Pa nekad i meni treba snaga. Pa nije to prvi put, ja ti sad prvi put kažem, ali to je konstantno tako. Kad god se desi neki problem, ti od toga bežiš. Eto, da ti kažem zašto sam se ja udaljala od tebe u spoljnom svetu u tom momentu, upravo zbog toga što si tako reagovao, zato što je to meni bilo čudno. Ja kad imam neki problem, ja dođem i kažem. I u stanju sam satima da pričam o tome, i ako treba i da se svađam, i ako treba i da se volim, šta god, ali ja samo da se distanciram, posle da se češam tamo da me svrbi, da me ne svrbi, to se od mene neće niti desiti, niti sam takva. Znači, ako je meni nešto bitno, ja ne mogu da se ugasim. Ugasiš se onda samo ako mi nije bitno tvojem ponašanju, ti pokazuješ da tebi nije bitno. Da se ja ne gasim od tebe. Pa gasiš se s kim sediš trenutno u ovoj prostoriji, sa mnom ili sa zadrugarima. Ja se ne gasim od tebe. Pa gasiš se samim tim što nisi prišla, popričaš. Pitu joj da ispuši cigaru. Ja jedem na nervnoj bazi danima, nije mi dobro, evo svi realno primećuju da sam se distancirala, da sam namrgođena, da sam, ono, zato što jednostavno ne zbog tebe, nego zbog toga što se tako osjećam, ali sam tebi posvećena. A ti čim najde... Šta? Ja sam rekao da se zbog toga namrgođena. Ti nauči prvo da slušaš, pa onda priča neke stvari. Pa ajde, ponovi ponovo. Pa, ali nemoj odmah, on napada, nije ni čuo odmah, ono napad ide. Pa ne, pitao sam ti samo zbog toga, zašto tako si izrazila? Ne, nisam tako izrazila, nego treba da naučiš da slušaš. Ajde, ponovi reći. Rekla sam da nije zbog tebe, nego zbog toga što se ja tako osjećam, ali sam tebi posvećena, to sam rekla. Znači, ja nisam nijednog momenta ovde došla i legla. Ja srela se i suširam. Pojela sam ovde nešto malo jer danas nisam, slabo sam jela. Sad nemam snage da se isuširam. Zbog čega? Zbog toga što pre neću spavati ili ću pre, ne znam, da odložim nešto što mi je meni lično bitno jer hoću da se isuširam, hoću da budem sređena, mi je psihički bolje tako i bolje se nosim sama sa sobom. Ti si ono, obesio, bukvalno leđa, ovako, odmah u krevet i to uvek svaki put radiš. I onda se desi da ti ja raskinemo, zato što ne komuniciramo. Ne, u tom međuprostoru i međuvremenu ti ja ne komuniciramo i onda se desi još jedna, druga, treća, peta svađa. I onda ti ja raskinemo i onda ja, pošto smo raskinuli, naravno, jer smo raskinuli, jer mi je to debilno, idiotski da se raskide na 5 dana, ja to u životu nisam imala ni u jednoj vezi. Jest, imala sam idiotske veze, idiotske situacije i raskide i turbulentne veze, uglavnom više turbulentne, ali nisam raskidala na 5 dana, nikada, što sam možda kao ono bila u situaciji da nisam uopšte u svojoj državi. Pa mi je ono kao, mogla sam, ili kad sam bila, nebitno, nisam te stvari radila jer to je totalno kretenski. Ovde sam sa tobom, pritom smo na frekventnoj televiziji gde, bolje reći, neću biti sa tobom, nego biti i blamirati se i ne znati šta hoćeš, eto što se izblamiraš, bar iz ljubavi boli te dupe, izblamirao se, voliš i to je to. Ali da ti ne znaš šta hoćeš ili šta nećeš, mene to ubija. Ja to ne razumem. Pa ti ne znaš šta hoćeš. Tako što ne znaš da rešiš problem, ti od problema bežiš. Ne. Pa kako ne? Ti kako znaš šta joj hoćeš, šta neće? Pa šta hoćeš, ja ne znam, ti jedno pričaš ujutru, popodne, drugo. Znaš što se tiče tebe, da. I onda dođeš kad raskinemo, a ja pokušavam da se distanciram jer mi je idiotski da ako sam raskinula pre 2 dana da opet uđem u vezu. Onda kažem, jao, dobro, okej. On je, jebi ga, kao pogrešio je, pogrešila sam, eto, njemu je krivo, teško mu je, vidi ga. I onda ja opet pređem preko sebe, pređem. Ne, nego iz ljubavi. Okej. Dobro, samo zato što tako si pričala kao ja vidi ga. Pa zato što ti nalazim opravdanje za stvari. A to što ti tako doživljaš kao sažaljenje, to ja u tvojoj glavi ne mogu da promenim. To su tvoje misli, nisu moje. I onda opet i ovo nanovo. Meni je to, ono, totalno destruktivno. Znači, vrate, veza treba da bude produktivna. Da, ako pričamo to da to budu, ono, tipa da budu dela, ne, kao jao, mi se volimo, sve super, prva situacija, glupost. Znači, zamisli, ljudi imaju ozbiljne probleme, ti jako u gluposti ulazi, ali vidi glupost, razumeš? Znači, nije u fazonu, ti si se muvala s nekim, ja sam se muvala s nekim, ti si mene prevario, ja sam tebe prevarila, ja sam tebi radila ovo, ono što su krupne stvari, razumeš? Ti jako u gluposti, oko totalnih gluposti, najglupljih, ulazimo u ozbiljne svađe, ozbiljne blamove. Meni to nije normalno.
Stvarno mi to nije normalno. Umjesto da sedneš i izbrojiš do 10, da kažeš ja sam šmeker, ja sam frajer, ustaneš i ne pališ se, nego šta hoćeš pre ti? Jabite? Šta? Šta ti nije jasno? Aj mrš, sedi tu, aj. Šta, nasmrno? Nije se, nego tu, odmah bam. Ne, nego ti tamo nekom petom, desetom, tražeći potvrde od još dva, tri koje naravno još dodatno uključi mozak. Znači ono, pusti budalu, napičeš ga jedno mrš, aj. Ako ti nešto nije jasno sa mnom, to, tako, nemaš problem. To je sve što sam htjela da ti kažem. A to ne mogu ja umjesto tebe. Ali, nebitno. Pa nije bitno je, brate, da smo u vezi ili nismo u vezi. Ja sam sve to uradio. Ti misliš da si to uradio. Kako nisam, ja sam ga poslao na mjesto. Nisi, prvo uopšte, apsolutno nije bilo potrese na te stvari. Palimo samo što su ljudi kao, i ne samo on, još dosta kao neko doda kao zbog apoteke ovo ono. Nego ti čuješ šta tebi smeti, izvini, to nisam rekla ja, to rekao neko treći. I rekao i sprdnje, totalne. Znači, totalno je bilo u fazonu, baš da bi se upali, ti treba budeš mekeri da ga iskuliraš i to je to. Bukvalno je bila sprdnja, baš je bila sprdnja, baš ništa nije bilo ono. A kakve smo stvari sve doživljavali? Ja to tako nisam doživjela. Pa šta ako se neko, jao, jaka stvar što se neko posprdao. A ti na sprdnje odgovaraš, idući meni u stomak, da ti pominješ bivšu devojku, apsolutno nemam ništa protiv toga, niti sam sujetna ako nekog trećeg neko voli. Pa očigledno jeste. Ali nije to naša veza, jebote, neko se posprda ovako, nije niko s vezom. Jebote, bio je komentar, pa šta, ljudi se zezaju. To je totalna glupost, ja ne bih odreagovala nikada tebi, tako neko kaže. Onda na sve to ti spominješ u tom trenutku rođendan svoje neke bivše devojke. Mene ne boli to što, što je to neka tvoja bivša, pa šta, ih. Boli mene dupe sigurno u sebe. Ako ti se ne odgovore, vidi široko ti polje, izvoli. Ako voziš neku drugu, tvoje sramote što si sa mnom. Tvoj blam, razumeš? Ili moj blam ako sam ja s toma volim nekog drugog. To je to, razumeš? Ćao, zdravo. I onda, naravno, ja te pitam jednom šta je 15. moje babije rođendan, šta si rekao? I onda ti ja kasnije idem na cigaru, razmišljam, aha, dobro, slagao si me, što je odvratno, jako odvratno. Ja bih rekla, da, brate, jako odvratno je to što sam uradio u revoltu, to što sam sujetan, rekao sam to. Ja bih to tako rekla. Ne, ti ko pi, čutiš, ja te pitam, onda te teram da se kuneš, nisi htjela da se tako što si slagao, meni si slagao, znači, užas. I onda ti ja kažem, ok, sad ću doraditi mi stvar koju si ti uradio, ti, sad ću ja tebi, čekaj, što ti imaš više prava od mene. Pritom, u tom momentu... Šta je to? Sujetan si, Adame. Ali sujetan si. Ali ja neću da reagujem više kao što sam reagovala. Ja ti kažem ovo najozbiljnije. Pričam sa tobom kao sa čovjekom. Ja neću da se svađam sa tobom, neću da te pljujem, neću da te provociram, jer ja sam jaka. Koliko god da imam svoje trenutke slabosti i koliko god da ja ću uvijek da dignem glavu i da nastavim pravo i to je to. Ali neću loše situacije, jer jako sam sa nekim. Pošto je spomenuo već bivšu devojku, eto ja imam neke svoje bivše, ja sam se najstrašnije svađala i najstrašnije sam rasprave imala. Ali nikad, ni u jednom momentu, nijedan muškarac koji je bio sa mnom u vezi, kakav god da je, nije pred društvom te stvari radio. Pred društvom, a kamoli pred kamerama. Nego je meni JM kući, kad nas niko ne vidi. A ti ovdje možda niko da nas ne vidi? Pa nije to ni radio, ne bi ni radio taj neko. Ti se hvataš... Znači, brate, nije mu trebala publika u prevodu. Ti tražiš publiku, ti tražiš potvrdu, pa tražiš svojim ponašanjem. Znači, ti spominješ rođendan bivše devojke. Jesi ti normalan, brate? Kog ti ponižavaš ovdje? Sebe. To govori o tebi. Kakav si ti čovjek? A meni morališeš i kažeš, ja neću da pričam. Pa evo, u svakoj svađi. Ne tražim. Pa eto, kažeš. I da, pre nego šta treba da izgovorim nešto ti... Čekaj, druže, polako, ustaću, reći ću. Ne moraš da mi sufliraš, nisam retardirana. Zato što ja, brate. Pa nisam retardirana. I te kako znaš u spoljnom svetu da nisam retardirana? I dobro to znaš. Ovdje smo. Pa nismo ovdje, ja sam ja ovdje i bit ću i vani. Ne moram pričat, razumeš, tebe vole kurac. Ne vole me kurac, nego ja nisam seljanka. Izvini, imam svoju kulturu, radila sam 26 godina na sebi i ne želim da skrnam. Ali ja nisam prostakuša, postoji način na koji ja funkcionišem. Kad smanjiš ton, možemo pričat. Evo, smanjila sam ton. E, nema na čemu drugi put. Si krenula se deraš, ajde.
Dobro, evo, smanjila sam to. Izvini što sam krenula da vičem. Znači, ti spominješ... Vidi, mene boli ovo. Znači, ja sam takva, Adame, veruj mi. Znači, 100 šansa sam dala našoj vezi. Znači, bukvalno. Ovde gde vidi da je napolju, apsolutno niko ne bi znao. Brate, ja sam toliko ušla u ovo i dozvolila mnoge stvari koje za 5 života nisam dozvolila sebi. A bila sam u mnogo dužim vezama od naše. Pošto već ti spominješ, pa ću ja sa tebi konstantno spominjem bivše momke, bivšeg dečka. Bivšeg dečka, konkretno jednu osobu. Nikada prva nisam spomenula dok ti nisi spomenula. Znači, ako ti u trenutku dok se svađaš sa mnom, misliš na neku drugu osobu, brati, ne treba budeš sa mnom. Ne mislim, nego nisi. E, onda ti mene postičeš da se ja vraćam na bivšeg dečka. Da. I evo, kako si ti spomenuo bivšu, meni je automatski pao rođendan mog bivšeg dečka na pamet. Automatski. Da, evo, kunem ti se. Pa dobro. Da ti nisi spomenuo Mirelu, ja ne bih spomenula Armena, nikada. Nikada ga ne bih spomenula. Ali jebi ga, ti si rekao 15. novembar, meni 15. marta automatski u glavi. I šta ćemo sad? Ništa. Pa ništa, jebi ga. Šta ćemo? Šta radim? Nisam ja kriva što si spomenula. I to puno situacija vezano za bivšu devojku. Ja ćutim, ne spominjem, jebi ga, normalno da neću. To što je završeno, završeno je. Ja sam se ponela maksimalno, moralno ovde, ispravno. Nisam pogledala ni jednog dečka, istina. Nisam se poljubila ni sa kim. Nisam ništa, nikakvu grešku nisam napravila. Ja sam, brate, moralno čista. Osjećam se lepo zbog toga. Nisam te zajebala, nisam te unizila. Neću, dok sam s tobom, neću nikad. I ako ne budem sa tom ja u ovoj kući, neću biti ni sa jednim momkom, jer mene muškarci ovde uopšte ne zanimaju, nisam došla da budem sa nekim. Eto, mislila sam da, i mislim još uvek, pošto smo još uvek zajedno, da si ti neko ko, evo, ti si mene okrenula, leđa, opet još jedno, znači kako ti... Pa, ali to je nepoštovanje prema meni. Sad je 2-1. Šta je 2-1? Ti si pomenula ime, rekla si da se setila njega i bilo šta, ja nisam se setio. Ne, ne, pa ti si, pa ne, setila sam se rođendana. E, neka, ne, neka. Nije 2-1, nije nego 1-1. 1-1 je, ali ja se ne takmičim. Jesi, Ivana je, voditeljka rekla mi je. Rekla je voditeljka, ja sam te pitala, jesi Ivana, pa hoćeš da kažeš da voditelj laže. Ne laže, naravno da ne laže. Ali ti si pomenula ime, pa jesam, ti si rekla pa čekaj, se setila, si pomenula ime. Si isto šta vi radite, kako radite. Pa ti si prvi, ja sam samo... Ja sam pominjao kako smo mi u vezi bili. Da li? Jesi. Kad? Pa spomenuo situaciju u spodnom svetu, što je bilo, neću da neću te kanali. Ali ovde? Pa neću, pa ovde si mi rekao, pa gde si mogu da mi kaš ako smo videli ovde? A ovde? Ja sam ti ovde spominjao. Gde ovde? U izolaciji? U kući. Pa pričali smo o tome, da. Nikada. Pričali smo o njoj, nikada. Pa spomenuo si mi, pričali smo o tome šta je bilo kad smo pričali, pričali smo već i o njemu, ako ćemo tako, realno. Ja njoj nijedan... Izvini, ti si prvi spomenula njen rođendan, apsolutno isto pravo si imala, a za njeno ime se zna, ti si već rekao za njeno ime, koja je devojka konkretno u pitanju, isto tako sam ja rekla, brate, jebi ga, šta, isti smo. I ti imaš život pred toga, ja isto imam. Ali ti sad pričala o ponašanju, ti si pričala ovo. Pa da bude konkretna, da se ne nagađa ko će mi nakači ti. Nešto što nije ja sam ovako rekla, bar iskreno kako jeste. Jer ja nisam ti. Ja ću reći za koji sam datum rekla. Neću reći to je od deda Živka rođendan. Ne, reću i čiji je rođendan. Pošto si ti rekao čiji je rođendan, odnosno nisi ni bio toliko smeo da kažeš čiji je rođendan, ja sam opet bila smela, pa sam rekla. Eto, rekla sam. I svaka mi čast. Ja sam bar iskrena. Sama sebi čestitam. Sama sebi čestitam. Dobro, ćemo da legnemo, da spavamo, da ne ide ovo... Ne, ali morala sam ovako, na... jer... Pa ne, zato što ti mene terao da ja uradim. Dobro, evo, lepo si me našamarala, svaka čast, to je to. Uvek ću ovako tako radiš. Tebe, neću, ne treba mi crni sto za to. Dobro. Jer ja umem i te kako da budem jako, ali neću. Zato što sam rekla, neću svađa s ovom, poštujem te. Svarno te poštujem. Ne poštuješ. Poštujem te. Veruj mi da me ne poštujem. Ja te poštujem, ja svojim delima to pokazujem. Ne samo da spavam. Ja ne mogu da spavam, meni kad je nešto bitno, ne mogu da spavam, ali dobro, okej. Okay. Ali šta kad smo rešili, hoće se svađamo do 6 ujutru? Ne, ovo nije svađa. A šta hoćeš? Rekao si mi da spustim to, ne, ja sam te poslušala, dobro, spustila sam to. Dobro, hoćeš ne, da, nego mi se ne spava. Hoćeš da pričamo o ponašanju nje, hoćeš to? Ne, ne zanima me. Pa ne, evo, ja, hoćeš ja ti kažem. Slobodno, evo, možemo da razmenimo iskustva, da, baš pa da lepo. Uporedimo. To je baš možda lepo. I nađemo neki zaključak, film, pa se onda bolje uklopimo. To je baš lepo. Šta? Ne, nego, a realno, što da ne? Ako ti hoćeš, ja sam uvek za. Pa ja znam da si ti za.
Pa ne, ja ti kažem. To je meni bolestno. Pa nije, ti si sam rekao. To je meni bolestno. Pa i meni, ali dobro, ti si sam rekao. Pa ne, to ti upravo radiš. Ne, pa ako ja ne radim to. Ali ja nikad neću reći kako bi se... Ne, ja sam ti samo rekao da se to ne radi. Kako bi se ona ponašala... Ni, ali ti si mene uporedila. Ja sam rekla za svakog, ne, nisam rekla, izvini, za svakog. Rekla si, mi smo i takako, jm, ovo, ne bi nikad tražio publiku, uporedila si. I svoje bivše veze, ne mislim, svaki momak koji je bio sa mnom. Da, od šta tebe da uporedim sa bivšim vezom? Slobodno, ako treba, izvoli. Ali hoćeš? Slobodno, nemam ništa protiv. E, dobro. Ako želiš, uporedi me. E, ne, nemam ništa, ništa protiv. Smeji se, meni bari smeji. Slobodno, uporedi. Sa njom. Pa ne, treba, plačem. A da me sjebo si, realno. Izvini, evo sjebo si. Da nisi to rekao u životu, ne bih. Istina. Ali, brate, jednom, drugi put, treći put, pa jebote, pa ja imam fitil. Ko, čemu? Ti, ja? Mirela, Bora, Milica. Koč, pa daj, više ne zanima me, jebote, ovaj odnos, boli me, bre, dupe, bre, čovječe, za sve me boli dupe. Znači, postoje jasne relacije, koje se znaju, zna se, to i to, tako i tako. Ovo i ovo, tako i tako. Nećemo da mešamo babi i žabe. Tamara, ćuti sve vreme. Ništa nije sporno. Ali ako ćemo tako, onda ćemo da budemo ravnopravni. Što Tamara da bude budala konstantno? Neće Tamara da bude budala. Ja ti kažem opet, ja tebe poštujem, ja nikakvu grešku ovde nisam imala. Niti ću da je imam. Niti ću nekog momka da pogledam ovde. Niti ću nekom da dam povoda da mi da pomisli striktno. Znači striktno. I sve te neke sitnice koje, ajde tako da kažem, da smo imali ti ja kao greške mini. Znači jednu jedinu grešku od mene doživjeti nećeš, veruj mi. Jednu jedinu. Znači, mrlju jednu. Zato što sam ja sigurna u sebe. Jer ja kad sam sa nekim, okej, okay, svi smo imali neke, jer ja vodim monolog ovde. Slušaj. Lepo me poštoš, ja bi u tebe gledala kad bi mi... Isto kao što ti pevala i smijala se dok meni nije dobro. Pa ni meni nije bilo dobro malo pre. Nije mi bilo dobro. Nije mi bilo dobro jer nisam očekivala da će ošte... Znaš kada bi mi se smijala u facu? Nikad. Nikad, a da zna da mi nije dobro. Znaš kada bi mi pevala? Pa ni meni nije dobro. Nikad da mi ne bi pevala. Pa ni meni nije dobro, samo što ja tako reagujem. Pa. Pa dobro, ja tako reagujem, ne možeš ti mene da menjaš. Ti si mjesto, ti mene birao. Loše reagovanje. Pa i meni je tvoje reagovanje loše. Pa. Moje reagovanje da iskuliram da... Pa ja kuliram isto, ali hoću da pričam. Da, hoću ne možemo da se sad ništa, stvar... ali stan, ne možemo sad ništa. Ali ja ništa nisam da nervozna, kunem ti se. Ali ne možemo sad, ali ja jesam. Pa dobro, izbaci nervozu. Neću. Pa kako nećeš? Neću. Što bi čuvao nervoza? Ti da radite nervoza? Ne, hoću da iskuliramo i, brate, onda kad onako, ali hladne glave, hoću hladne meni glave. Meni je hladna glava. Meni nije. Dobra, ajde, ohladi glavu. A reci mi, bolje sada mi kažeš. Neću, hoću da ohladim glavu. Pa ja hoću da pričam. Bolje hladne glave. Ali meni je glava hladna. Jer vidiš da sad si me već istarala iz takta. Ali zbog čega? Samo mi reci zbog čega. Neću to raditi, evo, kunem ti se, neću to raditi. Zbog pominjanja, bilo čega. Ali čekaj. E, to je to. To je to što ja ćutim. Znači, kad se radi o tebi, konkretno, ja treba da ćutim. Ali ti si direktno, i da kanališem. Stani. Ali mjesec i po dana, Adame, ti si mi dao povoda. I ja spod toga i ovo i ono. Ali čekaj, mjesec dana se provlači da neka priča, da meni novinari dižu na boleštine. Ja na boleštine odgovaram, ja oćam se pritom ja. Ja sam ja to njima rekao da te pitaju. Brate, ti si napravio tu celu gunglu, ja. Tebe je krenulo, izvini, molim. Ja napravio. Ali neću da ošte komentariš, ja to ne želim. Ja napravio. Pa od tebe je krenulo sve. Kako da mi ti nisi mene to rekao, onda ja to kako ne bih rekla i tako dalje. Znači, tebe je krenulo, zašto si ti meni takve stvari? Kad sam ja tebi spomenula... Evo, reci, ako sam ti kada spomenula u spoljnom svetu neku situaciju između mene i mog bivšeg partnera, nikad nijednu, tako neku situaciju koja je ozbiljna. Da li sam ti... Evo, reci. Evo, slobodno ako jesam, reci. Ali... Ja nemam ništa protiv. Ali, sad ću ti objasniti. A možda sam ih imala brdo, masu. Dobro, a sad ću ti objasniti jednu stvar. Ti si kriva za to. Ti si kriv isto za to što si slagao. Da, ali ti si kriva za to što ti prenala. Ali nekad sam, da nisam to prenala, ne bi znala kako se prenala. Ne bi znala cijela država sad za to. Ne, ali ti si kriv, ti si mene lagao. Ja tebe nisam lagala. Dobro, da, zato što... A to je jezivo. I vratila se. I to na koji način što ti pričaš. Kod mene. Ali zamisli ti kakav čovjek treba da budeš tako. Ali ti da malo kraljice ne... Iskreno, meni je drago na neki način što sam, eto, što sam videla i ja se nadam da u životu takvu stvar
nećeš uraditi, zbog toga sam i nastavila koju? Vezu, da si u stanju da tako stvar kažeš, brate. Mm, pritom si Ajšu si ukanalio mene nego onu i bivšu devojku. Ne, nisam. Pritao si sa njom o tome, ako hoće, znaš. Pa dobro, sad ti spominješ. Pa briga me, iskreno, mene zanima. A što tebe onda zanima da sam je nju ukanalio ili nisam? Dobro, okej, ti to nju braniš. Ne branim je, nego ti kažem da si ti to ispala najviše krivo. Ja, slobodno, misliš, što se mene tiče... Ne, ne branim, kako mogu da je branim kada... Ne, kako mogu... Eto, sad smo opet jednaki, pošto si ti rekao malo pre da on ne bi ovaj, to okej. Tako je. To je to. Tako je. Pa dobro, ja nemam problem s tim. Ja stvarno nemam problem s tim. A nemam ni ja problem, ali ti kažem da... Nikad nisam nima. Da si ti sama time ukanalila mene. To je laž, svakako. Da, to je svakako laž. To je to. Ti si ukanalio... Ti prenosiš nečije nešto bitno... A što bitno... ti meni to pričaš uopšte? Što nečije... mene bolu uvo za to? Pa, realno. I tebi je normalno da od svog dečka preneseš nešto nekom tamo. To smo već rešili, neću se vraćati pa, na to. Pa ti normalno ja ti lakše to? Da pričaš o tome pa, nego ne, se vraćaš. Ne, ali ti normalno. Ali samo na manipulaciji... A ne, sad tebi ne odgovara ovo pa ne želi da pričaš o tome. Ne, nego zašto bi pričala, boli me uvo, pa, brate, ne, pa je li ti normalno, samo mi reći. Hoćeš taman ću pa imati ne. Za klipove, vidi, au, sad ćemo pravimo ti onda, pa ti to radiš, ti onda, pa ti to radiš, istorija, pa ti to radiš. Izvini, nisam. Ti to radiš. Ne, okej. Okay. Pa ne, ali bezobrazan si jako, podmukao, ajde, jako si podmukao. Ajde, ismeva. Pa ne, ali jako podmuklo. Ismeva. Pa ismeva da zašto si bezobrazan. E, da, ja tebi ismeva. Ma da, pa sve vreme. Ne, nije. Sve vreme. Sve vreme to radiš. Samo što ti ja različito to radim. Ja imam to inače u svom ponašanju, da se kriveljim tako, to svi dobro znaju. Trudim se da to ne radim, ali da, to sam ja se kriveljim, volim to da radim. Zato što ne vređam, pa onda na neki drugi način, ali to sam ja. Šta ćeš? Ili me prihvatiš ili me ne prihvatiš, nema tu. A ja sam se oko tebe itekako trudila. I imamo jednu priču, i ja se držim te priče, i onda Adam... U trenutku se ceo... Možeš da me prekineš? Ne mogu, zato što me okrećeš leđa. Samo prekine, molim. Pa ne mogu ja da, ja ne mogu, ja ne znam, ja kad krenem, ja ne znam da stanem, to je kod mene. Dobro, evo samo leđa prekine. Ali ja to ne znam. Dobro, evo, ti sad mene teraš da ja budem ja 100%. Evo, evo, ovo je Tamara. Tamara koja kad ima problem hoće da ga reši. Pričala i pre drugim godima, ne bi nas komentarili. Ali mene drugi ljudi ne zanimaju, jer oni samo pale vatru, razumeš? Ne bi nas komentarili. Ali ja nemam to u rečniku mrš, uk, da ja tako se podkusim, da se hranim tako s ljudima. Da, to je okej, to je skroz okej, izvini. Da, to je okej, svako to ima i svako kaže u afektu, izvini, ne postoji osoba koja nema to. Ali ja to neću raditi, jer to nisam ja. I sam si rekao da sam ja tvoja dama i da ti voliš što ja nemam fizičke kontakte po kući, što se ne polivam. I to, ali ti sve radiš kad tebi odgovara. Kad ti odgovara da budem dama u tim situacijama, ali onda, znači tebi odgovara da nekad budem dama, a da nekad ne budem dama. Izvini, molim te. Skrnaviš vezu, mnogo više imaš. Skrnaviš je ti svojim ponašanjem, jer... Ti treba kratko i jasno da odgovoriš i da iskuliraš. I malo pre si isto. Krivo mi što nisam otišao u školu za reality tu kod tebe. Vidiš kako si bezobrazan. Očigledno. Adame, ti vrlo... Ti radiš o klipovima. Ne, nego ti, apsolutno, ovim razgovorom, to sam bila ironična, daješ povoda da se priča o nama, a ti si prvi rekao da hoćeš da se ugasimo. Ja sam ti rekla iskulire, ne, ti si krenuo, znači ti si pokrenuo lavinu, ja ću samo da nastavim. Zato što neću da me kanališ više. Spomenuo si nešto što nisi smeo da spomeneš i onda si mi zamerio to što sam navela ime o kojoj se osobi radi, zato što si ti mjeseci po dana jako bezobrazan. I pošto ti bezobrazan, ako hoćeš da budemo jednaki, ja ću samo da budem jednaka. Znači, ili smo ravnopravni, ravnopravni smo. I to je skroz okej. A iskreno da...